Zdravo svima i dobrodošli u još jedan naš novi video. U današnjem videu otvarat ćemo ovu loluticu. Najpre, sada će da bude takmičenje. Samo da malo stavim svetlo. Pa kad pucam prstima, desit će se to. Ok. Pa, mislim da je vreme da otvaramo. Šta ti misliš, Ginger? Rekla je da. Gdje da je stavim? U majicu ću da je stavim. Znači, evo da vam objasnim pravila. Znači, Ginger navija za pets. Znači, ovdje može da se dobije ili bebica, mala, ili pets. E pa, a ja navijam za bebicu, nažalost. Ne, na sreću. Ne znam da li ja želim ili ne želim, ali shvatili ste pre, ajde da počnemo. Znači, prvo ću da otvorim ovaj prvi sloj. Joj, što je ovo zanimljivo. Da vidim zagonetkicu. Evo. Devojčica plus torbica, možda mug girl. Strap or stuff. Ok, mi blizu. Pa, ajde da nastavimo. Neka pravila su tu. Samo da ih... Dobro, nema veze. Ajde da nastavimo sa našom igrom. Ok, znači sada ćemo otvoriti ovaj deo. Joj. Jedva čekam da vidim koju ću da dobijem. Imam super roze kuticu. Samo da ja ovo nađem način da se otvori. Ugasi se svetlo, nema veze. Wow, vidite. Joj, ja bih volila ovog malog hrčka da dobijem. I vidite ovog slatkog hrčka. Baš je lep. Ajde da ovo otvorimo. Ovo izgleda kao od Hair Goals. Kao ogromni, ono od Hair Goals, znate? Ono, wow, znam već kako se ovo otvara. Stvarno, kao ogromni vitlor. Ajde da vidimo šta smo to mi dobili. Ovako. Joj, je li to ono što ja mislim da jeste? Joj, jeste, pa ovo su Lil ljubimci. O, tako medeno. Wow, vidite ovaj sladak papir. I da vidimo. Evo, da izaberem kog bi ja voljela. Ako je beba, voljela bi da izaberem ovu. Baby Pranksta. A naravno, ako je ljubimac, možda macu, ovu. Ne, ovu. Ili možda ovog zeku, ovo. Ajde da vidimo šta smo dobili. Joj, ovdje je još puno vrećice. Ovo je torbica, tako da otkrijemo. Joj, izgleda da sam dobila malu bebicu. Morala sam zubima ovo da otvorim. Wow, cool torba. Slatko. Šta je ovo? Otvorit ćemo. Ovo prvo. Šefaj. Ne, ovo je bebica ili nešto tako. Mislim da sam ljubimcu dobila. Joj.
Ne znam koga sam tu tačno dobila, ali ima cool naočarice. Joj, mislim da sam dobila bebu. Da li je realno? Baš ježić kog sam htjela. Joj, što je sladak. Joj, ovo je najslađi pet ikada. Pa, Gingeri ću ga pokloniti, pošto je to njen ježić. Ali je jako sladak. Evo, stavit ću mu naočar. Taman kad sam pomislila da sam dobila bebu, ja dobijem ljubimca. A htjela sam ljubimca baš. Jao. Koliko je lep samo. I on čak menja boju. Pa baš slatko. A i sviđa mi se ova kutica, pošto je kao ono od Hairballs, ako znate. Pa dobro. Da vidim ima li još koja kesica. Nema. A i dobila sam lupicu iz nekog čudnog razloga. Ok. Pa mislim da bi ovdje trebali da završimo naš video. Koji sam ja haos napravila. Pogledajte, ako išta vidite, ovo je sub house koji sam ja napravila. Pa to bi bilo to od ovog klipa. Nadam se da ste uživali. Ako ste uživali, obavezno se pretplatite na ovaj kanal, kliknite na like i vidimo se do sljedećeg videa. Pozdrav!